Lesninin salon, treći u Srbiji, uskoro bi trebalo da počne da se gradi u Nišu, kaže za televiziju Zona Plus, načelnik Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i projekte. Oni su potpuno kupili, imovinski rešili, kažem, uradili rumiški projekat, projekat parcelacije, investicije vredna oko 6 miliona evra. Salon će se graditi na raskrsnici dva bulevara, Heroja sa Košara i Nikola Tesla. Za zemljište preko puta Lesnine zainteresovana je austrijska kompanija Supernova za izgradnju tržnog centra poput onog u Stop Shopu. Zainteresovani su za delove gradskog zemljišta, jer grad raspolaže tamo određenim parcelama, tako da smo u toku dogovora i razgovora sa njima, tako da se nadam da će se povoljno to realizovati do kraja godine, do početkom sledećeg godine da uđu u projekat. I kompanija Lidl bi trebalo da u blizini ova dva objekta izgradi drugi megamarket u Nišu, kažu u Klerpu.